Krtinska se nalazi na samo nekoliko kilometara od Obrenovca. Od uvek je bila selo vrednih domaćina. Ne tako davno poznato po baštovanima, danas po cvećarima i drugim proizvođačima. Ali i po razvijenoj i uređenoj komunalnoj i saobraćajnoj infrastrukturi. Tokom proteklih godina meštanima je obezbeđeno ono što je svakome najpotrebnije – voda i put do svake kuće. Mi smo jedna od mesnih zajednica u kome je politika gradske opštine Obrenovac, može se reći, ispoštovana maltene do samog kraja kada su u pitanju recimo voda i asfaltni putevi, gde je došlo se do toga da svaka kuća ima vodu i ima asfalt do kuće. Iako su ulice asfaltirane, gotovo svi atarski putevi presuti, u savjetu ove mesne zajednice kažu da posla na putnoj mreži uvek ima. Radi se na širenju sada atarskih puteva i njihovom nasipanju, tako da jednostavno uvek će se nešto raditi i uvek ima posla. Postojeći putevi se zbog korišćenja i habaju, tako da radi se na sanaciji tih puteva u zavisnosti od nadležnosti kojih odrađuje, tako da i u buduće ćemo se truditi da ta putna struktura bude zadržana na nekom nivou, koja bude uništavana, radit će se nova, koja bude u nekoj meri ishabana ili jednostavno napravljene rupe, okrpit će se, tako da tom politikom ćemo biti vođeni i u buduće. U prethodnom periodu se radilo na uređenju puteva, ali i na širenju mreže javne rasvete. Danas je uličnim svetiljkama pokriveno skoro celo selo. 90% sela je pod uličnom rasvetom. Imamo još te krajeve koji su ostali da se završavaju. Međutim, najveći problem ulične rasvete je veza između Urovaca i Krtinske i ljudi koji vode gradsku opštinu Obrenovac baš na možda i jednom od posljednjih sastanaka su upoznati sa tim da bukvalno sva ta tri pristupna puta između Krtinske i Urovaca nisu pod rasvetom, tako da će se u buduće svakako raditi na tome da uradimo i taj spoj. Među brojnim aktivnostima koje su realizovane u ovom selu svakako se izdvaja rešenje hroničnog problema – izgradnja kanalizacije. Do sada je na kanalizacionu mrežu priključeno 30 domaćinstava, a sa tim poslom će se nastaviti i u narednoj godini. Ono što je jako bitno, to je da je bukvalno kanalizacionom mrežom obuhvaćena svaka kuća i ono što je izuzetno meni drago i obraduje me što će u budućem projektu, upravo u fazi izrada projektne dokumentacije, nastavit će se širenje kanalizacije ka naselju Mladost i kačenje, znači faktički na primarni vod kanalizacione mreže Obrenovca, njihovog kanalizacione voda i mreže koji već postoji na Mladosti. Među zadacima koji su našli svoje mesto u planu ove mesne zajednice za 2019. godinu je i uređenje samog centra sela, u kome se sada nalaze nov dom kulture i nova ambulanta doma zdravlja. Planirano je rušenje objekta stare mesne zajednice i uređenje samog centra, znači izrada trotoara i parking mesta koja svakako da nedostaju samom centru, posebno ispred novog doma zdravlja, odnosno ambulante, zdravstvene ambulante. Takođe u samom centru sela biće izmešteni trafo koji se sada nalazi tu gde je, tako da će i na taj način centar dobiti neke nove obrise. Ne samo što se nalazi na nekoliko kilometara od Obrenovca tik uz termoelektranu, već u ataru Krtinske i deponija pepela. Do sada ovo selo ipak nije imalo daljinsko grejanje. Sudeći po planovima opštine, i to će se promeniti. Poslednja gradska skupština koja je održana pre nedelju dana je konačno na svetlost dana iznela i planove u nekoj bližoj budućnosti. Naime, širenjem toplifikacione mreže ka Obrenovcu i realizacijom projekta Treće magistrale, jedno od prioritetnih sela biće i naše selo. Naša mesna zajednica je u toku već sa prikupljanjem određenih papira kada je u pitanju širenje toplifikacione mreže, gde nadam se, kao i kada je u pitanju kanalizacija, imat ćemo odziv stanovništva jedno 95% u nekom anketiranju ljudi koje smo odrađivali pre cele ove priče. Izgradnja toplifikacione mreže je svakako primarni cilj i želja svih meštana. Krtinčani veruju da će u dogledno vreme i taj projekat početi da se realizuje.